Dobrodošli u Kupi, sredi, prodaj. Bivše muke po kojotu koje nisu prestale. Kao što ste mogli vidjeti u prethodnoj epizodi, uspešno prodao kola i zaradio čitavih 100 eura. I šta sad? Ni tamo ni vamo. Prošla kola sam prodavao skoro par meseci, jedva sam ih utrpio i pravo da kažem, strah me je da kupim novo. I taman kad sam počeo da očajavam, javio se majstor Borko. Kaže stari šeret, dođi kojote da vidiš kakav je majstorski lebac sa 7 kora. Dođi da te ja malo naučim se te tvoje male nežne ručice što igraju samo video igrice da se malo isprljaju. I ja u sloganu moje majice Deal with it rešim da poslušam majstor Borka. Pogledajte kako je izgledalo moje menjanje kartera. Kasniš koje ti, kasniš. Brate, dok sam se probio kroz 29. Kako si mogao skineš za 20 minuta da sve završiš? Mazda majstor. Nema drugi. A daj, ne znam da ništa nije ostalo se snimi, jel ima barem nešto? Skinuo sam tek, bit će još nešto. Znaš kakav je 29. matori, ko bojno polje? Zato se porani malo, ne igraju se igrice i tako to. Voliš ti meni malo da... Mora malo. Majstore, već ti duša. Pola sata ranije dođeš, popiješ kaficu, budeš pripremljen, ne može, mušterija čeka, ne može ona da čeka koja... Ajde, remo snijemo. Ajde. Čekam. Sad će... Došao si kao direktor opet. Slušaj. Kao da nećeš da malo nešto naučiš. Šta mu sad radiš, matori? Sada ga odlepljujemo. Evo, to ti je taj karton čuveni. Šta si uradio? Pričaj mi odmah da vidimo šta je to uopšte. Pošto si propustio onaj deo jedan početni, da kažemo, gospodinu je karter Saturnu, tako reći, je zarađao. Dobro. I na njemu je krenulo ulje da curi i da gubi ulje, to jeste. Tako da smo na prethodnom, to jest na servisu koji smo radili pre nedelju dana, 10 dana, ustanovili da mu je zarađao i da može da ostane bez ulja. To ti je uljna pumpa, radilica, leteći, ležeći, leževi unutra, klipovi gore, glava i tako dalje, blok motora. Pitao si šta kad dođe do nestanka ulja i kad curi ulje iz kartera. Znači ovde više ne uvlači ulje preko ove uljne pumpe koja pogoni preko radilice, preko zvučanika. Dobro, vidim. I tera gore do glave ulje gde podmazuje naravno ceo motor. Znači, eto to je... Ali ne podmazuje klipove ili podmazuje klipove? Sve se podmazuje. A sve se podmazuje? Da, sve se podmazuje, jeste. Imaš tamo neke mazalice koje ulaze i za klipove i gore čak dolazi i do glave. Znači, kad zacrveni se za ulje... Pa to je već granica. Da kažemo da je kasno već, ali možda nije ostavilo neke posledice, da kažem. Ovom konkretnom mušteriji nije došlo do toga, ali zato smo preduhitrili da bi zamenili ga sa drugim, naravno polovnim, za novog nemamo para. Stalno ima ta priča, koji su delovi bolji, razumeš kao, šta bi ti rekao kao majstor? Je li novo uvek najbolje ili... Novo je uvek najbolje, samo što, na primjer, ako ovaj karter košta nov 15.000 dinara, a čovjek plati 30 evra polovan, onda je u svakom slučaju bolje da se uzme polovan. Evo i ovo ima malo koji smo uzeli kao zamenski, mada je dobar. Dečko će imati ako ne curi ništa dobro, ako curi opet moramo da skidamo i imamo na novo. Nema nešto drugo. Kako može se karter ošteti? Pa prelaskom preko nekih viših delova i ovih naših džomba po putevima. Sada čistimo ove površine koje naležu na karter na blok motora, tako reći. To mora da bude idealno čisto da ne bi došlo do curenja. Znači, opet do gubljenja ulja. Jeli, a tu ima neki dihtung? Postoje nekada, to jest imaju neka vozila, ali ova konkretno nemaju. Kako bez dihtunga, pa ne razumem? Koristimo diht masu, marke Loctite, i to pomaže u dištovanju spoja između kartera i bloka motora. Aha, ti samo to naprskaš gore i... Namažemo na karter i lepimo. Vidjet ćeš već, nemoj budeš nestrpljiv. A ti znaš da ja volim to da pintam unapred?
Meni sve interesantno, samo da ne radim. Pa šta da ti kažem, matori? Ne deluje meni kao ovo mega zabavan posao. Pa, to jeste prljavo, mega prljavo. Pa to ti pričam. I vidiš sad koliko tu mora da se zavlačiš i sve to. Meni bi uvijek ostao neki deo viška, razumeš, kad bi sastavio. Ja kako sam sklapao aviončiće... Nije ozbiljno, pa mislim naučio bi, ali kad bi se vratio treći sa karterom, bez kartera ili potpuno karteru s putem. Zaboravio sam šaf. Ju, matori, šaf sam zaboravio, izvini. Držalo me neko vreme dok se ne rastopi skroz. Šta će sad radiš, matori? Nema majstora bez čekića. Šta to znači? Pa znači da mora malo i čekić da se upotrebi. Čekić, pajser, glavni alatije. Prethodni majstor koji je skidao, to jest ovi sa otpada, oni su ga iskrivili. Malo smo ga ispravili. Šta je bilo da ga mnogo ispravljaš, nećeš da pomislim? Nemoj, bolje ti. Sad idemo da diktujemo sada. Sad ćemo majstore, sad će da ga diktujemo. Kako ga diktujemo? Diktovanje prvo da se odmasti. Dobro. Sve ovo, znači, mada smo ga vi već opravili, ali opet ide mali sloj nekog nitra ili zagrivača malo da skloni masnoću ako je ostala. Tako isto važi i za blok motora. Dobro. I nakon toga filujemo. Šta ćemo da filujemo, pa nije to čurka? Kao kolače. A dobro, ovih se zove... Majstor Neša zove mazalo, jer volim da ga nafilujem. A dobro, to su te majstorske pošalice koje još uvijek ne razumem, ali nema veze. Ne učit ću ja. Napravit ćemo mi od ovoga specijal priče iz majstorske radionice. Tako ćemo ga nazvati. Razumeš, ti ćeš biti Zoran Radmilović, a ja ću biti onaj matori što se zove, sedi kod tebe i non stop sređuje onog Varburga. To ću biti ja, samo neće biti Varburg, nego će biti Jaris. Da, Jaris, to. To je to, razumeš. I zapalit ćeš ga kao matori. Pa... Na kraju. I to što ste čuli, to moj kamerman Peđa dobacuje, ako Bog da, promenit ću moj kamerman dotle, ako ne, posle ćemo s njime, šta da se radi. To delo je prilično pipavo. Pa kažem ti da filujemo kolače. A što izbegavaš rupe? Pa moramo da idemo, jer tu da prolazi šaf i mora da diktuje, znači, svi spojevi gde može ulje da izađe, a to je sad ovo po obodu, da kažemo, tog šafa, rupice za šaf. Aha, zato ti ne niksuješ tu, besmisleno je ono, kao da pređeš preko. Pa da, sad da pređeš preko. Sa zadnje strane da diktuje, tako je, da. Da, sa zadnje strane da bi lepo diktovalo, eto. A si desi da isturi nekom ulju, onako pomalo? Desi se da dobro majstori ne zadiktuju i da prođe ulje, naravno. Zato ja volim malo više da stavim, pa me Neša zove mazala. Au, bre. Delo je sad to pipalo prilično i napeto, a? Pa ne toliko strašno, ima i gore. Gde se skidaju i trapovi, i vešanja, i svašta nešto. Tako da... Drži. Pusti ovo. A kako ga šafiš? Jel šafiš jedan s jedne, drugi s druge, pa onda posle polako? Pa da, izmenično, da kažemo. A tako sve treba da se šafi na kolima, kaži mi? Pa, sve zavisi sad, to sve zavisi od menjala. Ma nije, pričali su mi za neke gume da treba da neko se skine guma. Jeste, unakrasno se stežu šafovi. A što? Da bi penal bolje nalekao. Au. To je to. Jel ima nešto na kolima što je napravljeno da mu se lako pristupa? I da ne pravi mnogo problem kad se zove skid, jel nema? Pa u principu i ovo je lako, ovo nije toliko strašno. Kažem ti ima za nekih modela automobila i kola koji moraju i trapovi da se skidaju, pola osovine i tako dalje. Sve da se skine da bi došlo do kartera? Da bi se došlo do kartera, jeste. Pa to lepo su i dizajnirali. Da majstori mogu da uzmu više para. To te nisam pitao. Koliko će ovo da unazadi ovog sirotana?
Ovako, polovan karter 30 evra. Dobro. I 3000 dinara je... Ulje? Ne, rad. Aha, a ulje? Uljanje i nameštanje. Ulje vraćamo staro, pošto smo uradili već servis pre jedno 10 dana. Kako da... se zove, pa to nije tako puno, a? Nije strašno. I to je finalni touch. Final touch. Vraća se ulje u motor. Vraća se ulje staro u motor, nije, naravno, ne sipamo istrašeno ljudima ulje u motor, tako da ovo je, znači, izvađeno iz kartera i vraća se sad nazad. Da ne bude posle, ovi iz East Auto servisa sipaju staro ulje. Dobro, pazi Borko, ja sam stekao utisak da ti svoj posao vrlo ozbiljno shvataš. Tako da ne bih rekao da bi se ti zabavljao tim glupostima. Taman posle. Ovo je ulje promenjeno pre 10 dana, pa ustanovili smo da je karter, znači, satrunuo i da curi ulje. Našli smo polovani, a sad vraćamo to polovno ulje do 10 dana istrošeno nazad.